Dobar dan, dragi đaci, ja sam Ljiljana Ristić i danas ću biti vaša nastavnica hemije. Danas naš zadatak će biti da nastavnu jedinicu od prošli put, alkohole, uvežbamo. Da se podsjetimo. Alkoholi predstavljaju organska kiseonična jedinjenja, čija je funkcionalna grupa hidroksilna grupa. Prošli put smo rekli da u sastav organskih jedinjenja uglavnom ulaze ugljenik, vodonik, kiseonik, azot, sumpor. To su najčešći hemijski elementi koji se nalaze u organskim jedinjenjima. Vi ste na proteklim časovima naučili ugljovodonike, jedinjenja organska koja su sastavljena od ugljenika i vodonika, a sad smo počeli da učimo organska kiseonična jedinjenja i prva od tih jedinjenja su alkoholi. Hidroksilna funkcionalna grupa, njihova funkcionalna grupa, određuje fizička i hemijska svojstva alkohola. Njihova opšta formula je ROH. Ovo R predstavlja ugljovodonični ostatak, znači ono što je sastavljeno od ugljenika i vodonika. I uvek, da bi neko jedinjenje bilo alkohol, po čemu ćete ga, možete ga prepoznati, po ovoj hidroksilnoj grupi. Da se podsjetimo kako to dajemo nazive alkoholima. Znači, ugljovodonik, prvi ugljovodonik u nizu je metan. Prvi u nizu alkohola je metanol. Naziv je metan od ugljovodonika i dodajemo nastavak ol. Drugi ugljovodonik je etan. Alkohol je etanol. Znači, etan dodajemo nastavak ol. Njegova formula je CH3, CH2, OH. Propan, sledeći ugljovodonik sa tri ugljenikova atoma. Odgovarajući alkohol, propanol. Ima 3 C atoma i vidite crveno obojenu hidroksilnu funkcionalnu grupu. Nastavak, odnosno, kako imenujemo alkohol, alkanu, propan, dodajemo nastavak ol i dobijemo propanol. Butan, sledeći ugljovodonik sa 4 C atoma. Vidite da ima hidroksilnu grupu odgovarajući alkohol i naziv ovog alkohola je butanol. Na odgovarajući alkan dodali smo nastavak ol. Pentan, sledeći ugljovodonik, ugljovodonik sa 5 ugljenikovih atoma, alkohol, pentanol. Pentan, ugljovodonik, dodajemo nastavak ol. I ugljovodonik sa 6 C atoma je heksan, ovde ga nismo prikazali, a odgovarajući alkohol bio bi heksanol. Tako možemo da dajemo nazive alkoholima. Formula opšta alkana je CN, H2N plus 2. Formula opšta alkohola je CN, H2N plus 1, OH. Gde vidite da je 1 H atom manje nego kod odgovarajućeg alkana, odnosno 1 vodonikov atom, pardon, zamenjen je hidroksilnom grupom. Ovo malo slovo N predstavlja broj ugljenikovih atoma. Primer. Za dati naziv prema JUPAK-ovoj nomenklaturi, napisati nazive jedinjenja na slici. Sad ćemo preći da napišemo, odnosno napisat ćemo nazive ovih alkohola. Na tabli vidite 3 alkohola. Kako zaključujemo da su to alkoholi? Vidite da svaki od ovih napisanih jedinjenja ima OH grupu. Da se podsjetimo sad još jednom kako alkoholima dajemo nazive. Ovaj ovde, alkohol, ima 4 C atoma. Znači, prvo odredimo koliko ima C atoma. Na prošlom času rekli smo da alkohol za koji je vezana hidroksilna grupa uvek označavamo najmanjim brojem, odnosno odatle počinjemo brojanje. Ono što još morate da zapamtite jeste i vodite računa da je ugljenik uvek u organskim jedinjenjima četvorovalenta. Znači, ovaj atom za koji je vezana OH grupa uvek označavamo brojem 1. Sledeći do njega brojem 2, sledeći 3, 4. Odgovarajući alkan sa 4 C atoma zove se butan. To ćemo da napišem. S obzirom da ovo jedinjenje ima hidroksilnu funkcionalnu grupu, dodaćemo nastavak ol. I dobijemo naziv alkohola. Ali,
s obzirom da imamo 4 C atoma, moramo da označimo i za koji C atom je vezana hidroksilna grupa. U ovom slučaju to je prvi C atom, pa pišemo 1 butanol. U drugom slučaju imamo isto 4 C atoma. Opet gledamo da hidroksilnu grupu označimo najmanjim brojem. Znači, brojanje počinjemo od ove CH3 grupe. Brojanje i nikako ne možemo da označimo sa brojem 1 ovaj C atom za koji je vezana hidroksilna grupa. Jer odatle ne možemo da počnemo brojanje zato što je ugljenik u organskim jedinjenjima uvek četvorovalentan. Znači, niz mora da počinje sa odavde ili odavde. U ovom slučaju, da bismo manjim brojem označili OH grupu, niz počinje s ove strane. Znači, označit ćemo brojem 1 ovaj C atom brojem 2, brojem 3, brojem 4. Ugljovodonik sa 4 C atoma zove se butan. To ćemo da napišemo. E, ali sad moramo da kažemo, naravno dodajemo nastavak ol, zato što imamo hidroksilnu funkcionalnu grupu. I moramo da označimo brojem C atom za koji je vezana hidroksilna grupa. U ovom slučaju to je broj 2. I imamo još jedan alkohol ovde. Ovaj alkohol ima 3 C atoma. Niz može da počne odavde. Znači 1, 2, 3. Takođe, niz mora da počne, pošto je ugljenik u organskim jedinjenjima četvorovalentan, može početi odavde, odavde ili odavde. U ovom slučaju, odakle god da počnemo brojanje, C, ovaj C atom za koji je vezana hidroksilna grupa, označen je brojem 2. Tako da, uvek označite brojevima C atome, jer će vam tako biti lakše. Ugljovodonik sa 3 C atoma zove se propan. Pišemo. Dodajemo nastavak ol, jer vidite da je hidroksilna funkcionalna grupa vezana. Dodajemo nastavak ol. E, ali sada moramo da kažemo još nešto. Moramo da označimo C atom za koji je vezana hidroksilna grupa. Označavamo 2 propanol. Nismo ovim završili zato što je za ovaj C atom prikačena još jedna funkcionalna grupa koju zovemo, odnosno još jedna alkil grupa, to je metil grupa. Moramo da označimo i to. Označavamo 2 metil, 2 propanol. Tačan naziv ovog alkohola je 2 metil, 2 propanol. Ova dvojka znači da je alkil grupa vezana za ovaj C atom, za C atom broj 2. Takođe, ova druga, broj 2, drugi broj 2, znači da je hidroksilna grupa vezana za drugi C atom. Time smo završili davanje naziva ovim alkoholima. Na osnovu naziva mi sad pišemo racionalne strukturne formule. Ovde vidite piše 2 pentanol. Vaš zadatak, odnosno naš zadatak, je ovde da napišemo racionalnu strukturnu formulu ovog jedinjenja. Prvo što pogledate kad počnete da pišete jedinjenje, ovaj nastavak ol, znači da je vaše jedinjenje alkohol, završava se na ol. Drugo, pentan, prvo napišete ugljovodonik sa 5 C atom. Znači pišete C, C, označite brojem. Ja ću označiti da mi je ovo prvi C atom, drugi C atom, treći, četvrti, peti. Pošto kaže 2 pentanol, onda na drugom C atomu vam se nalazi hidroksilna grupa. Vaša formula kaže 2, naša formula kaže 2 pentanol. Na drugom C atomu stavili smo OH, napisali smo OH grupu. Sad je naš zadatak da dodamo odgovarajući broj vodonikovih atoma.
Pošto počinjemo odavde, imamo 3 C atoma, pišemo, i ova jedna veza, ovaj ugljenik je četvorovalentan. Jedna veza, dve, tri. Ovaj ugljenik, odnosno njemu, nedostaje još jedan H atom. Ovde imamo dve veze za ovaj ugljenik, vezane su 2 C atoma. Nedostaje još dve veze, odnosno 2 vodonikova atoma. U ovom slučaju takođe još 2 vodonikova atoma i ovaj ugljenik je vezan za samo još jedan ugljenikov atom, tako da ovde fale još 3 C atoma. Uvek kad napišete formulu, proverite da li je svaki ugljenikov atom četvorovalentan. 3 vodonikova atoma i ova crtica 4. Ovaj ovde 2, ne vidi se baš lepo ovaj broj, 2 vodonikova atoma i ove dve veze, ovaj ugljenik je četvorovalentan. Takođe, 2 vodonika atoma i ove dve veze i ovaj ugljenik je četvorovalentan. 3 veze za ovaj ugljenik i još jedan atom. I ovaj ugljenikov atom je četvorovalentan. I ovde takođe imamo jednu vezu, ovaj C atom je vezan za ovaj ugljenik i još 3 vodonikova atoma. Uvek proverite kad napišete formulu. Pišemo sledeći alkohol, 2-metil-2-butanol. Prvo odredite šta je najduži niz. Proverili smo, proverite, alkohol ol, završetak je ol. Butanol, 4 C atoma, odgovarajući alkan, butan, pišemo 1, 2, 3, 4. Označite broje i pratite. Na drugom C atomu vezana je hidroksilna grupa. Ovde, na ovom C atomu, nalazi se još i metil grupa. Kad ste napisali ovo, sada da vidimo koliko vodonikovih atoma nedostaje da bi svaki ugljenikov atom bio četvorovalentan. Ovaj C atom vezan je za samo još jedan C atom, znači ovde fale još 3 vodonikova atoma. Ovde imamo 3 veze da bi ugljenikov atom bio četvorovalentan, odnosno imamo 4 veze, ovom ovde ne fali ništa. Ovde imamo 2 veze, znači fale nam još 2 vodonikova atoma. I za ovaj C atom vezan je još samo jedan C atom, fale nam 3 vodonikova atoma. Prelazimo na sledeći. Etanol, alkohol, nastavak je ol, odgovarajući alkan etan. Pišemo 2 C atoma. Pošto je nastavak ol, hidroksilnu grupu u ovom slučaju možemo da vežemo za bilo koji C atom, jer je uvek on prvi C atom, odatle počinjemo brojanje. I sada vidimo koliko nam nedostaje vodonikovih atoma. Za ovaj C atom vidimo da imamo dve veze, fale nam još 2 vodonikova atoma. Ovde imamo jednu vezu, da bi ugljenik ovaj bio četvorovalentan, fale nam 3 C atoma. Idemo sledeći. Sledeći, 3 metil, 1 butanol. Alkohol, završetak je ol. Butan, ugljovodonik sa 4 C atoma. Tu uvek prvo napišete taj najduži niz. Označite brojem. I sad kaže, jedan butan znači da je OH grupa vezana za prvi C atom. Za treći C atom vezana je metil grupa. I da vidimo koliko nedostaje vodonikovih atoma. Kod prvog C atoma imamo dve veze. Nedostaju još 2 vodonikova atoma.
Kod drugog C atoma takođe imamo dve veze i nedostaju dva, da bi atom bio četvorovalentan. Ovde imamo tri veze, nedostaje samo još jedan vodonikov atom i na četvrtom C atomu nedostaju tri vodonikova atoma. Sledeće jedinjenje je 2,2-dimetil-1-pentanol. Opet vidimo da je alkohol, nastavak je ol. Pentan, 5C atoma, najduži niz. Označimo brojem. I sad vidimo, na prvom C atomu vezana je OH grupa, 1-pentanol. Na drugom C atomu, kaže 2,2-dimetil, znači da su vezane dve metil grupe. E, sad da vidimo koliko nedostaje vodonikovih atoma. Za prvi C atom vidimo dve veze, znači nedostaje nam još dva vodonikova atoma. Ovaj drugi C atom je četvorovalentan. Treći C atom nedostaju još dva vodonikova atoma, kod četvrtog takođe nedostaju dva vodonikova atoma i kod petog nedostaju tri. Uvek kada napišete formule odgovarajućeg alkohola, kada dajete, odnosno pišete formule na osnovu naziva, proverite da li je svaki ugljenikov atom četvorovalentan. Zadatak za vas: da napišete racionalne strukturne formule alkohola koje imaju molekulsku formulu C4H9OH. Znači imate ugljovodonik, odnosno imate 4C atoma, da probate da napišete sve alkohole koji imaju 4C atoma. Da vidimo sada da uvežbamo dobijanje najpoznatijeg alkohola. Najpoznatiji alkohol, alkohol koji se koristi u domaćinstvu, u medicini je etanol. Njegova formula je C2H5OH. Kako se dobija? Alkoholnim vrenjem, odnosno fermentacijom iz voća. Šećer, uz pomoć enzima, dobijemo odgovarajući alkohol, odnosno dobijemo etanol i izdvaja se ugljendioksid u obliku gasa. Kako možemo da proverimo da se izdvoji ugljendioksid? Tako što kalcijum hidroksid u reakciji sa ugljendioksidom, da se podsjetimo, kalcijum hidroksid je baza, a ugljenik 4 oksid, kiseli oksid, reaguju i daju so koja se zove kalcijum karbonat, pada u talogu, to označava ova strelica, i nastaje voda. Da popunimo prazna mesta u ovom zadatku, glukoza, možete rečima da napišete etanol plus ugljenik 4 oksid. Inače, ovo je vrlo važna reakcija i molim vas da je zapamtite. Napiši jednačine hemijskih reakcija metanola sa natrijumom, etanola sa natrijumom i treba da napišete nazive dobijenih jedinjenja. Rekli smo da metanol reaguje sa metalima tako što ovaj vodonikov atom se menja sa metalom i tako nastaje novo jedinjenje, odnosno nastaje so. Ta nova grupa jedinjenja zovu se alkoholati. U ovom našem slučaju to je natrijum metoksid. Metoksid, imamo 1C atom. Naravno, izdvaja se vodonik. Drugi naziv za ovo jedinjenje je natrijum metanolat. Reakcija etanola sa natrijumom. Takođe, u ovoj reakciji vodonikov atom se menja sa natrijumom i dobijemo jedinjenja koje se zovu alkoholati jednim imenom, a pošto imamo alkohol sa 2C atoma, u ovom slučaju ovo jedinjenje se zove natrijum etoksid. So je po hemijskom sastavu i drugi naziv za nju je natrijum etanolat. Treba da napišete jednačine hemijskih reakcija sagorevanja, metanola, etanola. Kad smo obrađivali alkohole, rekli smo da alkoholi sagorevaju i oslobađaju veliku količinu toplote. Metanol sagoreva u prisustvu kiseonika i nastaje ugljenik 4 oksid i voda.
Metanol, najotrovniji alkohol, reaguje sa kiseonikom, izdvaja se ugljenik 4 oksid i voda. Treba da napišete jednačine hemijske reakcije dehidratacije etanola. Samo da se podsjetimo, ovaj izraz dehidratacija znači oduzimanje molekula vode. Dehidratacija. Etanol, u prisustvu sumporne kiseline, nastaje nezasićeni ugljovodonik, sećate se sa prethodnih predavanja, zove se eten i izdvaja se molekul vode. Ovo će biti vaš zadatak domaći, znači ima da treba da napišete u stvari racionalne strukturne formule navedenih alkohola i zaokružite izomere. Da se podsjetimo, izomeri su jedinjenja koje imaju iste molekulske formule, a različite strukturne formule. Zadatak je da napišemo jednačinu sagorevanja etanola, podsjetimo se stehiometrije, odnosno izračunamo masu ugljendioksida koja nastaje sagorevanjem 4,6 grama etanola. Prvo, pažljivo pročitate zadatak. Drugi korak je, napišete jednačinu hemijske reakcije. Kada napišete jednačinu hemijske reakcije, uz pomoć koeficijenata izjednačite jednačinu, a onda pažljivo čitate i na osnovu prvo pišete poznate podatke. Mi znamo da 4,6 grama etanola sagoreva, pitamo se koliko nastaje grama ugljenik 4 oksida. Iz jednačine vidite da jedan mol etanola reaguje, odnosno a da je molarna masa ovog ovde etanola 46 grama po molu. Znači, znate, ako su ovde grami i ovde moramo imati grame, ovaj mol i mol se krate, ostaje 46 grama. Kod ugljendioksida imamo 2 mola puta njegova molarna masa, to je 44 grama po molu. Mol i mol se opet krate, dobijemo masu. I postavljamo proporciju. Kad izračunate, masa ugljenik 4 oksida koja se izdvaja pri sagorevanju 4,6 grama, etanola je 8,8 grama. Da ponovimo svojstva i primjenu alkohola. Etanol, lako isparljiva bezbojna tečnost karakterističnog mirisa i ukusa, gori svetloplavim plamenom, ključa na 78,5 stepeni. Polaran je rastvarač, rastvara veliki broj supstanci, upotreba, glavni sastojak je svih alkoholnih pića, koristi se kao dezinfekciono sredstvo, rastvarač pri proizvodnji kozmetičkih preparata, špiritusa koji sagoreva u špiritusnoj lampi. To ste imali priliku da vidite u vašim hemijskim laboratorijama. Šta znači oznaka na ambalaži ovog alkohola? Svi ste imali priliku da vidite, alkohol, ova oznaka ovde kaže 70%. 70% alkohol. Da se podsjetimo šta to znači. Oznaka 70% alkohol predstavlja 70 grama alkohola i 30 grama vode, što je ukupno 100 grama rastvora. Da se podsjetimo koja supstanca je rastvarač u ovom rastvoru. Kada su i rastvorena supstanca i rastvarač istog agregatnog stanja, rastvarač je ona supstanca koja ima najviše. U ovom slučaju je to alkohol. Nemojte da se zbunite zato što smo naučili da je voda najčešće rastvarač. U ovom slučaju, pošto imate više alkohola, a u istom je agregatnom stanju kao i voda, tečnom, alkohol je rastvarač. Pravilo glasi, ako su sve supstance od kojih pravimo rastvor u istom agregatnom stanju, rastvarač je ona supstanca koja ima najviše, a to je u ovom slučaju alkohol, odnosno etanol. Metanol, otrovna supstanca, unošenje metanola u ljudski organizam dovodi do slepila, a u većim količinama dovodi i do smrti. To je vrlo važno, zapamtite, i koristi se kao sirovina za dobijanje plastičnih masa, kao rastvarač boja i lakova i naravno kao gorivo, jer oslobađa veliku količinu toplote. Polihidroksilni alkohol glicerol ili 1,2-etandiol, kako je njegov hemijski naziv, etilen glikol, upotrebljava se kao antifriz u motornim vozilima, jer snižava temperaturu mržnjenja vode. Glicerol, trohidroksilni alkohol, 1,2,3, propantriol, znači hemijski naziv mu je to, glicerol, njegova formula, upotrebljava se u proizvodnji kozmetičkih preparata,
lekova i eksploziva. Vaš zadatak će biti da u vašim radnim sveskama pronađete vežbanja vezana za ovu nastavnu jedinicu alkohole, uradite zadatke i pokažete vašim predmetnim nastavnicima. Sledeći čas bavit ćemo se drugom grupom organskih kiseoničnih jedinjenja, a to su karboksilne kiseline. Molim vas da pogledate da li slučajno imate neku organsku kiselinu u vašem domaćinstvu.